Takve greške pravi, nemate pojma. Ajde pravi! Dragana Ohuke, gdje ste za njega gotovi. Udo Crnom Goru. Grbaj! Znao, gdje je to? Gakav grbaj. Možeš i rukavice. Bravo! Protiv kule! Da li go, pa je u balu.
Treba jedan predsjednika, na 16 kruga ligi, gotovo.
Dobre. Da je bi. Ceo jug Srbije. Ne, ne. Nema se na kupu. Nema ni na kupu sa to odavno. Imaš ovo metala, sve isto. Ne, ne, ne. Voda. Ajmo sad vi! Ajde! Gruni odatak! Ajde još, muci tu loptu, bre! Ne znam ti sa 40 metara, go kurac! Čekaj, Lazar je brzo, je ti? Evo da vidimo. Evo da. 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 Evo da
Da sam ti ja rekao, on kad daje jedan gol. Nije to, nije to. Tak nema ni bilo. Dobro, znači Felix. Osam mjesto bili u... 29. WC. Ovo je TV. Ovo je TV. Ovo je TV. Ovo je TV. Ja i moma su probili. Spačurice. A ovo je Benic. Znaju koje tata ni mama igrača. Tako? To je zaboravio. Ovdje svi skidaju gađe. Tako? Pa zovu. Zato nam je tako sad. Pa sigurno. Pa kako nam je? Klima, sve. Dolazimo u Pazu, u Iđiju. To je zbiljno. Taj turnij neki da. Pozvali. Jebo to. Uzvaci najbolje na igrače. Ovdje mi je zemlju prebiju. Šta smo zvali? Kura smo zvali. Dobro igrate. Bio sam ja u Drezdenu 4 mjeseca. Ja sam koje godine. Ali trebao sam da potpišem, da se ne vraćam. Gospodin Laković, svi duje. Ja ne bio sve za 8 mjeseci odbio sam. Budem onaj Prvanović, onaj pokojni. A šta će? Oni su vas tamo. Samo lepo ime piste. To je nadima. Se nađe, tu vidite kako sad pogrešio, tri puta pogrešio. Koliko je mogo dati do ovo znači. Ne, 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 ne,
Ja, ne, ti si upravo.
Svi ćete na letnice, morate da pa desete račun kure. Jeste, pa dobro, ja lukite, kad ću te da kaj sve to, kad ću da ću te. Ebel je, te ću da zato. Kure, to. Rada priče radi. Radite, svašte. Evo, Mariano, ide! A sad je na stranu. Nije to veliki poliran, to Nikolač je. Pero, ćemo ovo. Sad je sad. Sad je ide. Veliki poliran. Dobro je. Dobro je ove, kaže, sve mi platio, pa što vidi platio malo i tako. Zvanio ti negra pet utakmice kad je vidio da treba da ispadne, onda kupuje bodove. A ne može da kupuje. Pa kurac onda šta pričaš? Onda će uspjeti. Imaju koronu. Ima tri igrača koronu i ne mogu da igraju. Pet utakmice. Plević kola odmah igra. Jebi. I onda puno koronu. Došli u situaciji, banio će ispadne. A mi dva puta pobedili. Dobio si lotka da uvučeš. To su sve veliki gradovi. Dobije dupi. Ko ne dobije, ja mu da to već. Mislim da je u zadnjih. Ti su lotke izdobio.
Da li ti bodo jedincu, da ovi ti kaži dođu Dunav.
kure, šta ti je? A da nas pamati. Zato što oni odlaze. A šta da nas pati? Čega da nas pati? Ajde, da ne ispadnemo iz... Nek ispadnemo jebote, bo treba da smo da istupimo, da idemo u zadnju ligu, da sam se ja pitao. I da smo ove naše hrince, ove što imamo... Naši.
Hitno. On je napravio ovu ekipu, ovu vikijaku i padamo. I trenirali smo u Beogradu, kada smo na Sorboni. Faul kontra faul, bre, ej! Faul za domaćina, sire, bre, ej! Evo to pokazano. Nije. Da je gol, on to udarilo njenog igrača. Ja, ti si što mu završio. Tu si na dva metra, ne vidiš, ej! Maca, piši tamo! Koliko ima godina? Probaj